się drżmy prosjaka. Evo još jednog prosjaka. Mali, imaš šta para da jedem? Nemam, sve sam potrošio. Ma hajde, nema veze, možda mi nije suđeno danas da jedem. Sačka, ja ću ne smisliti. Pare pa da jedeš. E svakat čast, mali. Tebe da nije, ja bi danas ostao gladan. Eto, čuvaj se. Mali, čekaj. Šta je? Fino plešeš.